Na Ahmićkinom profilu na društvenoj mreži Instagram isplivale fotografije sa ultrazvuka i ginekološki nalaz. Ahmićarka Elite Anelija Ahmić juče je napustila reality kako bi obavila ginekološki pregled u jednoj privatnoj klinici u Beogradu. Osobe koje vode njen profil na društvenoj mreži Instagram su putem storija objavile slike sa ultrazvuka, kao i nalaz lekara, što možete pogledati u nastavku ovog teksta. Začepimo svima usta. Tražili ste slike sa ultrazvuka i papir da vidite. Izvolite, dosta mi je više ljudi koji govore da je lažna trudnoća, pisalo je u objavi. Inače, kad se Aneli vratila u Elitu, Marko Janjušević Janjoš je poželeo da sazna rezultate, ali ona nije želela da mu otkriva ni više detalja, osim da je sve bilo u redu. Hoćeš li mi reći šta je bilo na pregledu, rekao je Janjoš. Sve je bilo u redu na pregledu i toliko o tome. Neću više da pričam o tome. Pokazao si se u najgorem periodu kao đubre i ne želim da pričam o tome, rekla je Aneli. Hajde izađi napolje da porazgovaramo, čuješ li me? Ajde da porazgovaramo napolju, ajde sa mnom, rekao je Janjoš. Nemam šta da pričam sa tobom, ne želim da izađem i ne želim ni o čemu da pričam sa tobom. Nemamo o čemu da pričamo, Janjoše, rekla je Aneli. Nju je juče napala Bojana Pavlović tokom glasanja za najkrutoljubiviju osobu. Janjoše, te više puta zamolio da sednete, ali ti ne želiš, veliki si lažov i folirant, materijalista. Imaš vremena i napolju isto da abortiraš. Non stop provociraš ljude i broj jedan si koristoljubive osobe. Broj dva je Kačavenda, ona je izvrsni manipulator, koristi ljude kako bi joj se šlihtali u dupe. Pokazala je da je odgovarala lady, da je nju izdala, rekla je, istakla je ona.